mislim da smo mi to prvi rekli ovde kad sam ja poslao poruku gospodinu premijeru Aleksandru Vučiću da dođe do Pirota da vidi kako se to radi, da u Srbiji postoji dobra opština i dobra javna preduzeća. Ovih dana ide ta, da kažemo, najzvaničnija priča o javnim preduzećima, dakle na Republičkoj skupštini, verovatno će se danas izglasati novi zakon o komunalnim delatnostima i tu možete kroz komentare, kroz priču jednih, drugih i trećih, zavisno o kojoj strani se radi, čuti svašta ili da kažemo sve i svja o javnim preduzećima. I obično je priča da su sva loša, da to sve treba prodati, da treba dati nekome, da to nanosi štetu državi itd. itd. To su možda ljudi i pratili. Ja upravo želim da kažem da to ovde nije tako. Evo, vi ste rekli u uvodu, dakle, Pirot ima nekoliko javnih preduzeća, sva su uspešna, sva su dobra. Ne bi da pričamo o vodovodu i toplani, ali to kažem i oni kao kolege su potpuno okej, rade pozitivno. To će njihovi direktori kazati, da. Tako je, rade pozitivno, imaju pozitivne bilanse, nisu to štelovani bilansi. O nama, šta da vam kažem, prosto mi je neprijatno da svake godine ponavljam da je ovo najbolja godina, da je bolja i od one prošle koja je bila bolja od one prošle i tako dalje. Dakle, stalni neki rast u našem poslovanju uz konstataciju da je i ta dobit koju iskažemo prava, čak je i gospodin Ćulibrk, za koga smatram da je jedan od boljih poznavalaca da ove problematike, rekao da se tu šteluje, da kad bi se ušlo javna preduzeća to nema veze. Dakle, nije baš tako, mi smo javno preduzeće u koje mogu se dođu svi eksperti da provere naše knjige, da provere naše poslovanje i na kraju moraju doći do tog zaključka da je ovo zdravo i da ovo posluje pozitivno, kao što mislim da su i ostala preduzeća, a i sami grad koji, eto, ipak to nekako mora da bude povezano, da imate loš grad, lošu opštinu, loše budžete, verovatno bi i ovo bilo loše, da je ovo loše, verovatno bi i budžet bio loš, tako da se to sažima, da kažem, ili se ili je povezano jedno s drugim. Mi imamo tu sreću da sve funkcioniše. Zašto je onda neko nezadovoljan u ovom gradu, ja to stvarno ne znam, ali ja iz ugla građanina, bivšega odbornika i dalje nekako aktivnog, da ne kažem političar, ali aktivnog u tim gradskim dešavanjima i kao direktor, stvarno moram da izrazim veliko zadovoljstvo sa stanjem i naših financija i izgledom našeg grada i čistoćom i higijenom i uopšte lepotom koju ima. E sad ćemo to kroz razgovor i da dokažemo. Počet ćemo od bilansa. Dakle, vaš karakteriše ideja, cilj, domaćinsko poslovanje i sve ono što obećate, vi to na terenu i završite. Hajmo najpre od tih financija, da nije domaćinskog poslovanja, ne bi bilo ni dobrog bilansa. Svakako da ta tvrdnja stoji. Jedno je ozbiljnost u poslu, drugo je znanje. Mi smo spojili nekako i tu ozbiljnost i tu znanje. Ulaže se ogromna energija, dakle, da budemo najjasno, možda i to problem u javnim preduzećima. Stvarno imate po Srbiji javnih preduzeća gde se dođe da se malo odmori. Stvarno je to utočište za raznorazne kadrove. Zato i čitamo probleme koje imaju. Da, tako je. Znači, utočište za razne kadrove i partijske i rođačke veze i ne znam šta sve tu može da se nađe. Mi stvarno trošimo ogromnu energiju, svako ko je od naših došao od ranoga jutra, došao je da radi, ja prvi zahtevam da se maksimalno radi i kada vi svakog dana imate tako ozbiljan rad, normalno je da rezultati moraju biti evidentni, oni se gledaju i kroz te bilanse, kroz tu iskazanu dobit, gledaju se, naš rad bar je očigledan i vidan svima, rekli smo sve ono što je na površini zemlje, otprilike radi komunalac, da li mu je obaveze ili ne, ali na kraju mi to uradimo. I činjenica je da je Pirot sve lepši, sve čistiji, grdne su pohvale od svih koji dođu i od naših komšija Bugara, kojih je ovde sve više, evo, zakupili su malte ne sve za
sve restorane za doček nove godine, a i od naših ljudi, i od ljudi koji dolaze iz Srbije, a žive van Pirota. Dakle, sve sto jasno može videti, jasni su parametri po kojima vi možete meriti i kriterijumi po kojima možete meriti uspešnost rada neke firme. Dakle, ja mislim da smo to i prošli put govorili, mi, ako se to zove produktivnost, evo da kažemo da mi zbog onog zakona o zabrani zapošljavanja svake godine imamo manjak radnika, a svake godine veće prihode. Dakle, kada pogledate, preko 270 miliona ćemo ove godine imati prihode sa 166 radnika u stalnom radnom odnosu. To je zavidna produktivnost, a kada uzmete u obzir da radimo 10 komunalnih delatnosti, onda je to za svaku pohvalu. Takvog preduzeća u Srbiji nema i ovo će verovatno biti okačeno i na YouTube i na ove mreže. Pa kogod to vidi i pročita i misli da su oni takvi kao mi, da imaju toliko delatnosti, da su toliko uspešni, slobodno neka dođe pa da o tome razgovaramo, ali ja tvrdim, mislim, ne mogu tvrditi, ali mislim na osnovu svih mojih saznanja i iskustava da je ovo preduzeće jedinstveno u Srbiji i po obimu posla, i po načinu poslovanja, i po iskazanoj dobiti, i po investicijama, i po prelepom voznom parku, i po nivou higijene, i po nivou usluga uopšte koje mi radimo. Vi potvrđujete ove pozitivne zakone ekonomije da sa manje radnika pravite odličan prihod. Tako je, kažemo, ovde su ljudi došli da rade. Dakle, za razliku od drugih javnih preduzeća gde ljudi dođu, pa i ne znaju gde im je radno mesto, imate krne upošljene koji ne znaju gde im je radno mesto, koji ne znaju šta trebaju da rade, koji nemaju jasnu sistematizaciju i normalno da to tamo ne ide. Mi, evo, pokazujemo da se može, mada je vrlo teško, vrlo je teško i meni organizacijalno da to uradimo, a najteže našim mojim radnicima koji moraju puno poslova da obave. Da je više radnika, bilo bi njima lakše, ovako jedan mora da odradi puno toga, da radi malte ne za 1,2 ili 1,3 radnika, dakle mnogo veću aktivnost imaju oni sa smanjenim platama, ali takav je trenutak i ja samo mogu da im se zahvalim, ali je dokaz da eto, može se sa malim brojem radnika da... Koliko je čist prihod? Prihod? Mi ćemo ove godine imati negde oko 200, nešto preko 270 miliona, ima još desetak dana do kraja godina, ali će to sigurno biti preko 270 miliona. Ostvarenje? Da, ostvarenje prihoda, to je nekih 3%, možda bude, možda kažem za ovih desetak dana to bude i veći iznos, pa možda bude i taj procenat veći u odnosu na prošlu godinu. Dobit će biti u ovom trenutku, nam se bar tako čini, preko 20 miliona. Koliko tačno, vidjet ćemo. Ja bih rekao da je rekordan u poslednje vreme. Da, imali smo 16 i 14 prethodnih godina. Ove godine će to biti nešto veće. I onda kažu, zadovoljni ste, pa daj, ja sam zadovoljni. Koliko radnika vam fali? Pa mi smo po onoj kvoti koja je raspisana u jednom trenutku, a nikad se ni to nije ostvarilo, dobili pravo na 173 radnika, dakle, to je još nekih 7 pored ovoga što imamo. I to bi bilo malo, s obzirom na sve poslove koje radimo, ali bi bilo mnogo povoljnije i mnogo bolje nego li što je situacija u ovom trenutku. Dakle, u ovom trenutku smo 166 i to nam je veliki problem.